Ja sam Danijela Šnele, radim kao medicinska sestra u Domu zdravlja. Moje ime je Vladimir Stojanović, po struci sam diplomirani pravnik, završio sam državni pravni fakultet u Beogradu. Moje ime je Ana Madić, ja sam po struci vaspitač u preškolskoj ustanovi. Moje ime je Branislav Tančić, profesor razredne nastave. Moje ime je Zorica Đorić, po zanimanju sam profesor razredne nastave. Ja sam Jelena Stomenović, profesor književnosti i srpskog jezika. U partiji sam zato što sam shvatila da je ova partija, za razliku od ostalih, društveno odgovorna, da se brine za nas građane, da nije prazna priča i da sam ja to, bavići se svojim poslom, videla i na delu, kroz humanitarni rad i ovde u članstvu kroz partiju. Partija vrednuje ljudske vrednosti, državotvornost, zakonitost, socijalnu pravdu. Članovima SPS-a i delegatima poručio bi da istraju u svojoj borbi i u svojim idejama, jer narod veruje u njih, tako do konačne pobede napred. U partiji sam već 5 godina zbog toga što želim bolju budućnost deci, mladima i svim ostalim građanima. Da u narednoj godini imamo što više članova u partiji, što više mladih, što više žena, više funkcija ženama i to je to. Delegatima na 10. jubilarnom kongresu poručio bih da dobre stvari ostaju dobre, ma u kom se vremenu našli. Jedna od aktivnosti koje su mi najdraže, koje smo realizovali u Gradskom odboru Socijalističke partije Srbije u Pirotu, jeste humanitarno druženje i humanitarno veče za jednog dečaka, kada smo svi koji smo članovi Gradskog odbora, ali i naši prijatelji, poznanici, kolege i drugari, pomogli da jedan dečak ozdravi i da se ponovo smeje. Članica sam partije punih 7 godina, a simpatizer od svoje 17. godine. 10. kongres Socijalističke partije Srbije. 22. decembar, Sava centar, Beograd. Pozdrav iz Pirota. Mi stojimo postojano.